Ćao drugari, evo jednog lepog predloga za brzinsku večeru. Sve što nam treba je 500 grama tortelloni ili raviola, origano, 500 ml bešamel sosa ili neutralne pavlake, 200 grama rendenog kačkavalja, ja ću koristiti mozzarelu. U neku veću šerpu sipamo vode da proključa, stavljamo malo soli. Kad voda proključa, sipamo da se kuva. I kuvamo 5 minuta. Nakon 5 minuta kuvanja uzmite i procedite. Taman dok se lepo procede, u istu šerpu sipamo bešamel sos. I odmah dodajemo raviole, vraćamo unutra. Promešate. I odmah dodajem 200 grama mozzarele. I isto promešate. I mešamo konstantno 2 minuta. Dodajem i origano. Znači po ukusu možete i na kraju kad bude gotovo, a možete i sad kao i ja. I evo nakon 2 minuta gotovo je. Sada ću da serviram na tanjir. I evo drugari, naša brzinska večera je gotova, kao što vidite, pravite, javite i veliki pozdrav za vas. Ćao!